Dame i gospodo novinari, na početku želimo da podsjetimo da je 20. maja Narodna skupština Republike Srbije usvojila dva zakona, Zakon o rodnoj ravnopravnosti i Zakon o izmenama i dopunama Zakona o zabrani diskriminacije. Zakoni su objavljeni u službenom glasniku 24. maja i stupili na snagu 1. juna. Odmah 2. juna, juče ujutru, Srpska radikalna stranka je Ustavnom sudu podnela inicijativu za utvrđivanje ustavnosti spornih članova ova dva zakona, a u javnosti se mnogo govorilo i o jednom i o drugom zakonu i o štetnosti eventualne primene ovih zakona i po ljudska prava i pre svega po srpski jezik. Nažalost, skoro svi mediji su ostali i gluvi i slepi na ovo naše saopštenje i na činjenicu da smo uradili ovaj posao i mislimo da to nije dobro. Inicijativu su podnela i dva advokata iz jedne advokatske kancelarije i mnogi najavljuju da će podneti ovakve inicijative i zaista bi i mediji trebalo ozbiljnije da se bave ovom temom, da im ne smeta to što je Srpska radikalna stranka prva podnela ovu inicijativu. Mi smo to obećali i mi smo kao i uvek ono što obećamo i uradili. Takođe je juče medijima bilo nevidljivo ono što se desilo u Kruševcu, što smo takođe obavestili javnost. Gordana Čomić je bila u poseti Kruševcu, gradskoj skupštini, u gradskoj opštini, već ne znam tačno kod koga je bila, i taj njen dolazak je bio najavljen za, mislim, 8 sati ujutru i aktivisti Srpske radikalne stranke su bili ispred gradske skupštine, prikupljali su potpise protiv zakona, odnosno donošenja zakona o istopolnim zajednicama, odnosno gej brakovima u pravom smislu naziva tog suštine tog predloga zakona. I Gordana Čomić je, puno ljudi je prilazilo i zadržavali su se i nisu bili raspoloženi što im je Gordana Čomić u poseti. I prvi put od kad je gradske skupštine u Kruševcu, neko ko je dolazio u posetu nije ušao na glavni ulaz, nego okolo na sporedni ulaz, tako da Gordana Čomić, dakle, već ima problem da se vidi u oči sa narodom zbog svega ovoga što je uradila u ovim predlozima zakona. Nažalost, uspela je da na ime i u ime nekakvih evropskih vrednosti prevari i vladu Republike Srbije i Narodnu skupštinu i na kraju predsednika koji je potpisao ova dva štetna i loša zakona. Ali mi smo zaista uvereni da i ovaj put Ustavni sud mora da vodi računa o Ustavu i o i nacionalnim interesima i državnim interesima i verujemo da će članovi koje smo mi označili kao sporne u našim inicijativama biti oglašeni neustavnim. Kao što se pre nekoliko dana desilo da je zakon o organima, Ustavni sud, taj sporni član 23, oglasio neustavnim i to je bilo na inicijativu Srpske radikalne stranke, ali niko od medija to nije objavio. Međutim, mi smo zadovoljni da smo mi tom svojom inicijativom, koja je rezultirala odlukom Ustavnog suda, spasili Srbiju od zloupotreba, od prodaje, kupovine i prodaje organa, od ko zna šta je sve bilo zamišljeno od kada je u pitanju uzimanje organa sa faktički živih ljudi koji se nalaze u fazi moždane smrti i tako dalje. Druga tema o kojoj danas želimo da govorimo je, rekla bih, sve prisutna u javnosti i kada je u pitanju vlast i kada su u pitanju predstavnici proevropske opozicije, to je tema ekologije. Mi
želimo da na jedan drugi način skrenemo pažnju na ovaj veliki problem i da se razumemo da ne bismo bili na bilo koji način pogrešno shvaćeni. Ja želim da vas podsjetim, da podsjetim javnost da je u programu Srpske radikalne stranke u tački 80 od 100 naših čuvenih tačaka programa ozbiljan prostor posvećen upravo zaštiti životne sredine. Dakle, mi znamo da taj problem postoji i znamo da taj problem treba rešavati, ali mislimo da je način na koji to sada radi Vlada Republike Srbije pogrešno. Malo su se pobrkali lončići. Mi svaki dan gledamo u režimskim medijima da, ne znam, vlada, odnosno ili gradski organi, republički, svejedno, počinju da grade neke infrastrukturne objekte, da je u tu svrhu potrebno poseći neka stabla, a onda dolaze, i to gledamo na onim plaćeničkim medijima, dolaze aktivisti koje kakvih stranaka, pa oni za to jedno stablo posade drugih 9 i tako dalje. To je sve predstava i igranje i ponavljamo, to nije rešavanje ovih problema. Skriveni cilj koji dolazi od Evropske unije zapravo je teranje kineskih investitora, pre svega iz Bora i Smedereva, a svako ko je ozbiljan prijatelj sopstvenog naroda i sopstvene države zna koliko je značajno to što su i RTB Bor i Železaru Smederevo uzeli Kinezi. Da li tamo treba da se povede računa o zaštiti životne sredine, o nekakvim filterima i tako dalje? Naravno da treba. A da li treba da se to diže na taj nivo da se dovodi u pitanje po 5000 ljudi zaposlenih i u jednom i u drugom gradu? Svakako da ne treba. Zato mi mislimo da rešavanje ovog problema zaštite životne sredine treba da krene najpre od zagađenosti vode i zemlje. Kakva je situacija danas u Srbiji? U nekoliko naših gradova, opština, postoje opasne deponije. To su deponije opasnog. Sad ne govorim o ovim klasičnim deponijama koje imamo na svakom koraku, u svakom maltene selu, u svakom predgrađu i tako dalje, ali opasni otpad, pre svega, Srbiju pokušavaju kroz te IPA fondove Evropske unije da pretvore u mesto gde će se zapravo ostavljati taj po život opasni otpad. Imamo to i u Pančevu, imamo to i u Lapovu i ko zna koliko još opština ima. I uvek se tu nekoliko dana kad se to, da kažem, otkrije, mada to ne može da se sakrije, nego prosto kad dođe u žižu javnosti, onda se nekoliko dana o tome priča i sve se završi po onoj staroj: tresla se gora, rodio se miš. Ne smemo zaboraviti, i to vlast treba da podsjeća svoje evropske prijatelje, koji svakako nisu prijatelji Srbije, da je Srbija zagađena osiromašenim uranijom, otrovana osiromašenim uranijumom koji smo dobili od NATO bombi u onoj zločinačkoj NATO agresiji. Kada su u pitanju reke, mi često vidimo i ovu sadašnju gospođu ministra i prethodnog ministra i prethodne ministre, kako dođu, slikaju se pored reke, a u reci puno školjki starih automobila, starih šporeta, frižidera, o plastičnim kesama da i ne govorimo, i onda se tu svi nešto zgražavaju i onda kažu evo kako se narod i ljudi neodgovorno ponašaju prema sopstvenim rekama, i to jeste tačno, ali ne trebaju ministri da idu da se slikaju pored tih reka, nego lepo da se organizuje preko lokalnih samouprava. Lokalne samouprave moraju da dobiju zadatak da svaka očisti deo reke na svojoj teritoriji. To je, dakle, jedan od početaka zašto nam ne trebaju nikakvi IPA fondovi.
Ono što je možda najveći problem ili među najvećim problemima je činjenica da u Srbiji postoji 3 miliona i 100.000 septičkih jama. To je problem koji mora hitno da se rešava. I košta mnogo, to je tačno, ali mnogo koštaju i ovi ostali pokušaji brige o ekologiji, odnosno zaštiti životne sredine. Tih 3 miliona i 100.000 septičkih jama u Srbiji, neki podaci kažu, znači da 55% stanovnika kod nas nije priključeno na kanalizaciju. A na primjer, u toj Evropskoj uniji koja nam daje nepovoljne kredite za rešavanje ovih problema, prosek je 84%. Oko 15.000 kilometara kanalizacione mreže u Srbiji je toliko staro da je jedva u funkciji. A po nekim procenama nedostaje nam 11.000 kilometara mreže da bismo i taj deo problema rešili. Za sada se u Srbiji prečišćava samo 10% otpadnih voda. Prosek u zemljama Evropske unije je 70%. Kanalizacija se, to svako zna, kanalizacija se direktno uliva, recimo, u Savu i Dunav, a po unutrašnjosti i u druge reke. U Savu i Dunav samo zato što u Beogradu i Novom Sadu nedostaje 13 postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Oko 40% gradova u Srbiji ima lošu vodu, neispravnu vodu ili vodu sumnjivog kvaliteta. Primer, valjda najbolji primer, je Zrenjanin. Godinama se piše o tome da se u Zrenjaninu voda zapravo ne može piti uopšte, ali čak je pre možda 3-4 godine jedan od direktora vodovoda Zrenjaninskog i hapšen i pokrenut je valjda neki krivični postupak, ali i to se završilo po onoj tresla se gora, rodio se miš. Rešavanje ovih problema, to su pre svega komunalni problemi. I za te probleme se najbolje sazna u izbornim kampanjama. Kad predstavnici vlasti idu sa bagerom pa zakopaju nešto ili idu sa geometrima koji tamo nešto mere, uglavnom u svakoj izbornoj kampanji se obećava rešavanje ovih problema. Do sada ti problemi nisu rešeni. Verovatno će sad u narednoj izbornoj kampanji opet biti nekih obećanja. Do sada su čak u mnogim mestima rešavanje ovih problema je bilo oročeno. I svaki put u svakoj kampanji ti rokovi su prolongirani. U Srbiji gotovo da nema kišne kanalizacije i zato se dešavaju poplave, između ostalog i zato. Zato imate i delove Beograda, a i svih drugih mesta u Srbiji, jer Srbija nije samo Beograd, da imate posle 2 sata padanja kiše da ne možete preći preko ulice bez čizama. I mi mislimo da ovo treba biti prioritet kada je u pitanju ekologija. Srpska radikalna stranka upozorava vladu Republike Srbije da zaista razmisli i da ovo postavi kao prioritete rešavanja ovih problema. Mi za ekologiju dobijamo kredite Evropske investicione banke i Svetske banke. Dobijamo neka sredstva iz tih takozvanih IPA fondova. Ali šta ovde nije dobro? Nije dobro to što kada mi uzmemo kredit od Evropske banke ili od Svetske banke, sve to naravno pod šapom MMF-a, i oni nam, pored svih uslova kreditnih, postavljaju i uslov kako ćemo trošiti taj novac. E sad, ako je njima interesa, jeste da se trošenje novca usmeri na to što bi ukazalo na, recimo, zagađivanje vazduha u Boru ili Smederevu, onda će oni od nas tražiti da to nama bude prioritet. Mi tražimo od vlade Republike Srbije da, ako mora da uzme kredit za ove potrebe, ovo jesu velika sredstva i verovatno mora, onda da uzima kredit
od onoga ko neće uslovljavati državu kako taj kredit da troši i da se uradi upravo sve ono što smo mi danas na konferenciji izneli, jer, dame i gospodo, džaba nam drveće, džaba nam zelenilo ako su nam voda i zemlja zatrovani, a nažalost jesu. Ako imate pitanja, izvolite. Mislite da vladu SNS uopšte zanima da im je prioritet uopšte zaštita životne sredine? U prošloj vladi to mesto je pripalo bilo SPS-u, gospodinu Trivanu, pa sećate se da ga je Vučić prozivao da ga nigde nema, ali u ovoj vladi ne vidimo nekog velikog pomaka po tom pitanju. Ili uopšte zanima zaštita životne sredine? I u prošloj vladi i u ovoj vladi mnogo se pričalo o tome, ali je suština da se ne rešavaju, da ne se ne rešavaju konkretni problemi. I nekada se stiče utisak da, recimo, da ministri nisu ni svesni da su septičke jame jedan od najvećih problema trovanja životne sredine. Dakle, ne može i nema potrebe, opet ponavljam, da idu, da se slikaju i da pokazuju. Znate, kad ode ministar i pokaže zatrovanu reku, odnosno reku punu otpada i tako dalje, ma nema on to šta da se slika, to vide ljudi koji tamo žive, a vidi i svako ko prolazi pored toka te ili bilo koje reke, jer su skoro sve takve. Nego, ponavljam, da se naloži da to bude deo, prave se nekakve strategije stalno. Pa deo strategije mora biti da se usmere ka lokalnim samoupravama, da se one obavežu da taj posao urade. Dakle, posao za koji čak ne treba mnogo novca. I opet ponavljam, ne sme Srbija biti mesto odlaganja opasnog otpada iz zemalja Evropske unije. Po cenu, oni će reći, uslovljavaju nas na ovaj ili na ovaj način. A mi, srpski radikali, po ko zna koji put ponavljamo, nemojte više da prihvatate ucene, pozdravite se sa evropskim putem i dajte konačno da se radi ono što je interes naroda u Srbiji. Apostrofirali ste malo pre, s punim pravom, da deo opozicije isključivo se brine za životnu sredinu koju će eventualno da oštete Kinezi, a kao da su oni jedini koji nešto rade. Ali ste rekli da to rade i po nalogu Evropske unije, a zvanična politika Bajdenove vlade je ograničiti uticaj Rusije i Kine na Balkanu. Jel mislite da ima američkog uticaja pod to? Naravno, taj zapadni uticaj, kad kažem evropski, pre svega se na Srbiju sprovodi kroz ta uslovljavanja za ulazak Srbije u Evropsku uniju. I naravno da u te velike zapadne sile da zapravo tu drži ozbiljno mesto i politika Sjedinjenih Američkih Država. A ovo kada sam rekla da ova ta prozapadna opozicija, ne kukaju oni za tim posečenim drvetom. I nije njima suština da posade nekoliko drugog drveća da bi to oni pokazali kako štite životnu sredinu. Jer znate, ne možete vi, ako se hoćete s jedne strane, i svi mi hoćemo, da se gradi svaki grad u Srbiji, ne samo Beograd, da se grade infrastrukturni objekti, da se grade obdaništa, škole, kulturni objekti, šta god, stambeni, poslovni. Ne možete vi graditi objekte ako nećete u nekom delu ih poseći neka stabla. Naravno da sve treba da se radi planski, naravno da treba koliko god je moguće to nadoknaditi na nekom drugom mestu, ali kažem, ovo su predstave. Znate, kad se okupi 10 aktivista i vodi ih Marinika Tepić i sade tamo neko drvo i oni sad štite šta? Šta štite? Ne znaju ni oni. Ali im je rečeno da treba da se ponašaju u korist sobstvene štete, mislim sobstvene štete, štete države Srbije. Kraju, ovaj čuveni sastanak predsednika sa menadžmentom Rio Tinta, gde smo čuli stvarno jednu praktično skandaloznu izjavu predsednika koji je rekao da će to Rio Tinto da otvara radna mesta. To je rudarska kompanija, oni se ne bave proizvodnjom akumulatora, niti bilo čega drugog, litijumskih baterija, niti bilo čega drugog. Kako vi to vidite? Rio Tinto je ozbiljan problem koji
će morati još uvek da se razmatra iz više aspekata i sigurno da država ne sme tek tako da krene u te poslove. A ono što je sumnjivije od te izjave predsednika je izjava Zorane Mihajlović i njeno izričita tvrdnja da Rio Tinto nema još nikakav ugovor ni predugovor za te poslove. I kada sam to čula, prva asocijacija mi je bila ne, nemamo nikakav ugovor sa Behtelom, pa posle nekoliko meseci sve ono što smo mi tvrdili za Behtel prošlo je ni manje ni više nego kroz Lex Specialis i zaista Behtel uzeo posao za 300 miliona evra više nego što su to nudili kineski ili azerbejdžanski firme. Tako da o ovoj temi mi još uvek, naši stručnjaci nisu u potpunosti završili tu studiju, radimo na tome i vrlo brzo ćemo izaći sa konkretnim stavovima, ali u svakom slučaju ne sme se navrat na nos ulaziti u taj posao. Bilo je pokušaja i sada, mislim da je još 2004. To opet, govorim opet, to, ajde da upotrebim žargonski izraz, prepucavanje između vlasti i ove proevropske opozicije, nikada ne daje dobar rezultat. Jer ovi sad napadaju te poslove sa Rio Tintom, a ti poslovi su faktički započeti u povoju, nekom su bili još 2004. ili 2006. godine, sad nisam sigurna, ali jedna od te dve godine. Pa u neka ispitivanja, pa minerala i tako dalje, bio je umešan otac Balše Božovića, advokat, tada je bio čak i poslanik Božović, kako mu beše ime, ne mogu da se setim, a u suštini to je bio posao koji je on pravio sa ekipom Mila Đukanovića iz Crne Gore. Dakle, sve je to mnogo isprepleteno i najpametnije je za državu Srbiju da se sve to još jedan put dobro preispita, da se ne odričemo ni onoga što bi mogla biti zarada i korist, ali pre svega da se ne odričemo da trajno gubimo određene resurse i da na takav način ugrožavamo životnu sredinu. Neka se malo strpe, ništa se neće desiti ako to ne počne da krene odmah, a ako se zaista ustanovi da to nije tolika šteta, onda neka se radi, a ako jeste, znate, ne možemo da pravimo veću štetu od koristi, ne smemo. Hvala vama. Ako nemate više pitanja, hvala što ste došli.